Добре вечер и добродошли. Нас не се промоција на наја 15 зелено книги и графике. Вчера спричамо о роману Српски срце Јоханова од на Веселина Джелатовича, кога ја представим целом добродошли. Появите пред пиротском публиком и овне на салону книги и графике. Оно што ја морам на самом почетку да кажам, ја заиста нисам книжен критичар, ја сам новинар заправо и нејчу покушати да в нашем вечерашнем разговору да уđем у тај неки книжен срж, али ми причамо једно од заиста најфасцинатнијих и најтужнијих и највећих прича кроз коју је читава ова држава прошла у протеклих 20 година. Постоји прича да је заправо роман Српско срце Јоханова настао на основу једне поеме. Па ја као новинар на самом почетку желим да вас питам како је настала заправо читава ова прича? Па читава прича је настала мојим родоском на Косово и Метохију. To je moj zavičaj i ja sam često prisutan u tim prostorima, pogotovo oko udruženja pisaca, poeta, gde idemo da pomognemo našem narodu. Nažalost, mi možemo samo lepu reč i knjige da im podarimo i na jednom od tih putovanja, jednostavno neko božanskom promisli, ja sam upoznao čoveka, Nemca, koji nosi srce Srbine. Priču koju je on meni ispričao, nisam mogao jednostavno da doživim na drugačiji način nego da taj bol koji je prezokovala izbacim iz sebe i ja sam poemu od 5 stranica napisao za 2 sata, što i dan danas se pitam da li je moguće. Znači, ljudi koji su pročitali poemu te daleke 2004. godine jednostavno su me naterali da te gorke stihove pretočim u roman. Ja sam to uradio, evo roman je pred nama već 11. izdanje u ogromnom tiražu, 12. izdanje sad radimo u Rusiji na ruskom jeziku. Izdavač je Flavijan Pres, otac Proteje Aleksandar Torik, na što sam izuzetno ponosan, zato je to poznati ruski pisac koji će uraditi predgovor za to izdanje, tako da se ta priča o stradanju srpskog naroda naći pred ruskim čitaocima. Takođe ono što meni, na primjer, prvo upada u oči, každa je jedna od najlepših srpskih pesama, tamo daleko u pitanju tužna priča. Da li je zapravo sudbina srpskog naroda da svoje neke od najlepših dela, da oni budu tužni u nekoj svojoj osnovi, kao što je ova fascinantna tužna priča? Pa pesme jednostavno prate narod, one su srž njegova, one su iznikle iz njega i sva stradanja koje narod prolazi i prestane. Nastaje upravo na tom bolu i nažalost mi imamo toliko stradanja srpskog naroda, možda zato imamo i međanstvene pesme. Ali kažem, možda je ta moja poema samo jedan dokaz o jednom zločinu koji se dogodio na srpski narod, koji se nažalost i dan danas događa. I mi ne znamo kako je zločino, a svako ko je zločino u saučestvu, ne mogu se reći da je saučestvu izredan zločin. Možete reći da je zločin samo ćutanje i jednostavno nama nije dato da bi ćuti o tome i govorimo pričati o svemu što se dešava u ovom prostoru koji se ne tiče. Ja bih sad malo da preskočim početak, pa da stignemo do kraja vašeg romana. Jedna od poslednjih, to je kada sam se pripremao, začitao ovo knjiženo veče, jedna od posljednjih rečenica je da kada jedan od junaka, zapravo austrijski čovjek, kaže pravda je zadovoljena. Da li je pravda zadovoljena? Pa pravda ne može biti zadovoljena, mislim da žrtve jednostavno vape. Ti ljudi su negde zakopani, ti ljudi nisu sahranjeni u pravoslavnom običaju. Zamislite 21. vek, doba tehnologije, da neko trguje ljudskim organima, to je za normalno ljudski nepojmljivo, ali nažalost to se dešavalo tamo, pravda nikad ne može biti zadovoljena. Jednostavno, ovakve knjige su možda samo dokaz da ne smemo ćutati, ne smemo zaboraviti, jer Srbi imaju tu, nažalost, bahatu zaboravnost, jednostavno, zaboravimo što nam je rađeno i zato nas se zločinimo drugu nadu, to je sve do toga.